Dobroveče. E, dobroveče, Olja. Izvadite, dobroveče. Pa, pre svega, želeo bi da pozdravim, naravno, sve u studiju i da... Gle, mač. Molim? Kuća maček. Pa, šta, ko da vi nemate mačke u vašem studiju? Dobro. Ajmo mi ono naše. Sićam tamo. Dobro veče, haj, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja... Samo trenutak. A da, emisija koja traje dok još jedno tucaš jaje, nedeljom ti kuću krasi dok nas neko ne ugasi. I anđeli sa nebesa, što su uvek puni stresa, skrenut će sa svoga puta, makar na 24 minuta. Srećan Uskrs! Zbog nedovoljne efikasnosti u sprovođenju reformi, SNS je raspustio prethodnu vladu koju su sačinjavali naprednjaci i socijalisti i raspisao izbore u želji da pronađe novog koalicionog partnera. Ivica Dačić, naš predsednik, takođe razgovara intenzivno sa gospodinom Vučićem. Velika je verovatnoća da ćemo i mi participirati u toj vladi. Na pomalu je, dakle, konačno nova vlada koju će po svemu sudeći ovoga puta sačinjavati naprednjaci i socijalisti. Čekajte, otkud opet socijalisti u vladi? Pa zda nisu bili u ovoj prošloj što je raspuštena? I u onoj prethodnoj? A u onoj tamo su manjinski podržavali? Znate, od 2000. kada je bilo planirano da socijalistička partija bude demontirana do danas, mi smo apsolutno sve prošli i nema situacije koja nas može uništiti. Mi smo neuništivi. Dakle, ovog proleća i naredna tri proleća u parlamentu i u vladi Srbije pratite avanture onih koje je nemoguće izbaciti iz vlasti. Onih koji su najjači kad je najteže i kojima nedostatak kvoruma ne može ništa. Gledali ste ih i u prethodnim vladama, gledajte ih i u novoj, remasterizovanoj 3D vladi. Oni su neuništivi. Ipak, za razliku od socijalista, nije svima toliko stalo do vlasti. Neki su na to prinuđeni. Zahvaljujući tim strašno, strašno neodgovornim odlukama, a niko to nikada neće da objavljuje, mi smo izgubili 7,5 milijardi umeđu vremenu, podigli javni dug, podigli fiskalni deficit i sad to neko mora da leči. I sad to neko mora da leči. Nažalost, slučajno je mene dopalo. Eto, sudbina. Čujte! Takve stvari poput osnivanja stranke, skupljanja potpisa, predizborne kampanje, TV duela, mitinga, ne znam, učešća na izborima, dolaska na vlast, sticanje apsolutne vlasti, prosto ne možeš da planiraš. To se to desi. I sva sreća što se kad je već moralo da se desi, desilo baš gospodinu Vučiću. Zamislite da se desilo onom Stefanoviću. A verujte mi da ću i u ovoj novoj organizaciji i sistematizaciji imati mnogo i suviše posla da se plašim da ništa drugo, da nikakvog slobodnog vremena nikada neću imati. Za mene i subota i nedelja ne postoje kao neradni dani. Čekajte, Aleksandre, kako mislite nikada više nećete imati slobodno vreme? Pa zar mandat vlade nije samo 4 godine? Ali zaista zamislite kakav je to život. Radiš ceo dan od jutra do mraka. Stigneš kući mrtav, umoran, a skoro je ponoć. Pritom ni alkohol usput nisi mogao kupiš jer je već odavno prošlo 10. Upališ malo TV da se bar malo relaksiraš i ugledaš bulevar. E, to ti je sudbina. Ali ima li Vučić ikoga sa kim može da podeli ovo breme vlasti? Okej, tu je SPS, ali ko na njih može se oslanjati? Ima li neko, bilo ko? Mi smo napravili dogovor sa Savezom vojvođanskih Mađara. Oni će biti deo vlade Republike Srbije. Dakle, ipak će se nova vlada razlikovati od prethodne. Svi oni zli jezici koji tvrde da izbori i nisu bili neophodni, da su predstavljali bespotrebno trošenje budžetskog novca, vremena i živaca građana Srbije, mogu i sami da se uvere koliko nisu u pravu. Pazite, primećujete razliku. Prošla vlada, naprednjaci i socijalisti. Nova vlada, naprednjaci i socijalisti. I Ištvan Pastor. Fekite vodjok iš Bjuske, djerte aktio čonak bol.
Nedavno smo u našoj emisiji analizirali izjavu gospodina Čedomira Jovanovića da ne namerava da se povuče sa čela LDP-a i pored do sada najgoreg rezultata na izborima. Od tada je prošlo par nedelja, pa pogledajmo šta ima novo. Valjda vam je jasno da ja nisam čovek koji podnosi ostavke. To od mene nikad niko neće čuti. Da. Mnogi političari često menjaju stavove, ali ne i ovaj. Čeda potvrđuje svoju doslednost i demonstrira da nije čovek koji menja principe kako vetar duva. On prosto ne podnosi čovek ostavke. Ceo taj mučni proces raskida i odlaska, pa kome ostaju zajedničke fotografije, pa kome uspomene sa putovanja, pa sećanja kako nam je nekad bilo, pa kome će pripasti Žarko Korać. Nije to za njega. Prosto alergičan, ne podnosi ostavke i to ti je. Umesto toga, on čvrsto drži svoj kurs. Predsednik stranke ne može da ostavi svoju stranku. Možda nam brod pušta vodu sa svih strana. Udarili smo u neku hrid. Ali onda vodi brod u mirnu luku, dovedi ga u red, pa pitaj sve na tom brodu šta misli. Da li će opet u duboku vodu ili će ostati u toj luci? Nemojte da plačete, kapetane. LDP je trenutno taj nasukani brod. Čak nije ni brod, to je jedan čamac. Gumenjak. I on je trenutno u mirnoj luci. Baš mirnoj. Fazon buljarice. Kapetan pita članove posade. Hoćemo na pjenu od mora ka Budvi, u neizvesne vode Kotora, u zatalasane plave horizonte, ili da iskuliramo još malo ovde u buljaricama. Posada kaže, vidi, uvek možemo da otplovimo, ali hajde da još malo izblejimo ovde. U buljaricama. Ne, stvarno, o čemu priča ovaj čovek? Kakav kapetan, kakav brod, kakve crne hridi, o kom remontu on priča, kakve buljarice... A dobro, ja sam buljarice pomenuo. Ali pustimo sada buljarice. Šta Jovanović zapravo želi? Želim dalje da radim posao kojem sam posvetio svoj život. Pa dobro, čoveče, tako reci. Radi, ko ti brani. I stvarno, ko će sad u tim godinama da uči nešto novo da radi? Ili da uči nešto da radi? Eto, toliko za sad u LDP-u, do neke sledeće vesti. O njima, recimo, za promjenu, ne znam, lupam, o Čedi koji neće da podnese ostavku. Većina nas zbog posla ponekad zapostavlja porodicu i prijatelje, a neretko se zbog surovog ritma života odričemo i svih onih malih, ali dragocenih strasti i hobija. Sve manje vremena imamo za pecanje, igranje košarke, filateliju, pravljanje maketa, borbu protiv terorizma. Generalnom direktoru javnog preduzeća Srbijagas Dušanu Bajatoviću danas je uručen orden za borbu protiv terorizma, kojim ga je odlikovao Ruski parlamentarni centar, celovita bezbednost otadžbine, vojne pravoslavne misije, zagranične ruske pravoslavne crkve. Molim vas. Direktor Srbijagasa i u slobodno vreme pasionirani borac protiv terorizma, Dušan Bajatović, po zvaničnim podacima dobija platu za čak 5 funkcija koje obavlja. Kažu, i za još par funkcija nezvanično. Logično, on je i ubedljivo najplaćeniji državni funkcioner. Pa ipak, on nalazi vremena i energije i ne odustaje od svoje velike ljubavi i hobija borbe protiv terorizma. A Rusi to umeju da cene. I u tome ne može učestvati samo jedna država, to je prosto zadatak svih službi bezopasnosti ili svih službi bezbednosti i svih ljudi dobre volje da učestvujemo u borbi protiv da kažem, te globalne pošasti. Pa to, Bajatoviću, čujte, svi ljudi dobre volje mogu da učestvuju. Za borbu protiv terorizma nije vam potrebna čak ni neka specijalna oprema. Ni sva ona čuda kacige, štitnici za kolena i laktove. Ma ne morate čak ni da zakazujete termin u balonu. Samo dobra volja. Evo Dušanov primer. Kako se Bajatović bori protiv terorizma? Pod jedan, ne čini ga. A mogao bi. S tolikim primanjima svašta može da se naruči i organizuje. Pod dva, Bajatović se borio da Rusi u Srbiji dobiju najbolju moguću cenu NIS-a i najbolju prodajnu cenu gasa. Prema tome, Bajatović se bori za Ruse. Rusi se bore protiv terorizma, dakle i Bajatović se bori protiv terorizma. I pod tri,
U slučaju terorističkog napada, Bajatović je u mogućnosti da momentalno pusti gas. Sad, da li će pustiti i Srbijagaz, saznaćemo vrlo uskoro. Naravno, san svakog SPS-ovca je da postane Dušan Bajatović, a san svakog analitičara je da postane, dami i gospodo, Đorđe Vukadinović. Đorđe, dobroveče. Dobroveče. Evo, čuli smo Bajatovića, svi ljudi dobre volje treba da se uključe u borbu protiv terorizma. Vi ste analitičar najčešće dobre volje. Kako se vi borite protiv terorizma? Pa ja jesam analitičar dobre volje, ali mračnih prognoza. Dobro. A što se tiče borbe protiv terorizma, pa tako, šta ja znam, ustanem ujutru, popijem kafu, obučem se, izborim se sa par terorista, onda odem na posao, pogledam ono, poštu, mail, opet par terorista, tako, ručam, pročitam novine, obavim nešto, neki razgovor, sastanak, izborim se s par terorista i tako. Ali još bih ja bio bolji u tome, još bih bio bolji u tome da u svom prošlom životu, gospodin Bajatović, gospodin Vučić, gospodin Drecan i tako dalje, nisu pomlatili svog terorista što je bilo u okruženju. Da, pa i nema više protiv čega da se... Pa ne, mora, čovjek mora da se lomata, da se smara, da ide tamo do Kandahara, Afganistana i šta ja znam, Čečenije. Tako da to malo otežava borbu, ali ide. Dobro, ovo što smo takođe čuli, stalna priča gospodina Čedomira Jovanovića o nedavanju ostavke. Da li je to u stvari njegov poziv u pomoć? Zašto toliko insistira na tome? Pa ne znam, izgleda mu treba pomoći, ali ja... Ima li mu pomoć? Mislim da nema previše. Ali ja se ne bavim tim, kako rekao, marginalnim pojavama. Ja možda paranormalnim se fenomenima bavim, političkim paranormalnim, a ovim marginalnim slabo. Ali meni je bilo zanimljivo tokom kampanje, kao što smo sve saznali gospodinu Jovanoviću, možda se već time i bavili u nekoj od prethodnih emisija, ali znam da je bio specijalac i šta je sve radio i tako da. I sad, da je kampanja bila još dva meseca, dve nedelje je trajala još kampanja, ja mislim da bismo saznali da je gospodin Jovanović ubio Murata lično na Kosovu. To bi mu sigurno donelo dodatne glasove. Pa to je tamo što je falilo, ja mislim. To bi skinuo od ovih patriota još. Idemo na ovo što nas svakako sada najviše zanima. Hoće li nova vlada, po svemu sudeći naprednjaka i socijalista, biti efikasnija od prethodne vlade naprednjaka i socijalista? To je teško pitanje. To je teško pitanje. Ja sam sam razmišljao dosta o tome. Moglo bi da bude, jer razlika je očigledna i po sastavu i personalno, jer u prošloj vladi je, kao što znamo, glavnu reč vodio gospodin Aleksandar Vučić kao prvi potpredsednik vlade, a sada će glavno reći voditi Aleksandar Vučić, prvi predsednik vlade. Da. Tako u prošloj vladi je gospodin Ivica Dačić uspešno dublirao premijera, a sada će izgleda to isto raditi sa mestom ministra spoljnih poslova, tako da, mislim, ima razlike i očno ima nade i šanse. Ono što me lično zanima, a vi mi objasnite, molim vas, zašto Tadić sad odjednom kao neće sa Dačićem? Je li to možda istekao onaj čuveni ugovor o istorijskom pomirenju DS-a i SPS-a? Pa ne znam što vas lično zanima. Jeste imali neke aspiracije, možda neki resor ili tako? Pa imao sam aspiracije prema Tadiću, ali to me prošlo. Izgleda da niste jedini u tom. Ne sviđa mi se više. Izgleda da niste jedini u tome. Što se tiče ulaska u vladu, meni to nije takva misterija, meni je to očekivano. Pre svega, izgleda da je gospodin Tadić zaključio da je bolje biti prvi u selu ili u opoziciji, a to nije neka gužva, je li tako velika, nego treći u gradu, to jest u vladi. Vukadinoviću. Čuli smo malo pre da Vučić nema ni malo slobodnog vremena, pod velikim je pritiskom, pod konstantnim stresom. Šta bi po vašem mišljenju moglo možda malo da ga rasteriti? Da li ti i Mađari? Mislim, vi imate iskustva sa Vlasima, ali ovo su Mađari. Pa verovali ili ne, ja imam iskustva i sa Mađarima, ja sam sa Severa Bačke. Čak i Mađaricama pre mnogo decenija. Jel bilo? Ja sam išao u dvojezičnu školu, ono Bratstvo i jedinstvo, tako da smo se sa Mađarima grudvali na odmoru, to bi sad bio međunacionalni incident, sad to intervenisao bi OEPS, mislim, Ujedinjene nacije i tako dalje. Sa Mađarima ste se grudvali, a sa Mađaricima, Vukadinoviću? Išli smo na ekskurzije. Zadržimo se tu. Da, pa nismo mnogo dalje ni otišli od toga. Šta bi moglo da rastereti Vučića? Od Mađara se, dakle, stvarno može dosta naučiti, ne znam da li će pomoći gospodinu Vučiću, ali se može naučiti kako se, recimo, živi tako što izgubiš preko noći ili u jednom trenu izgubiš dve trećine teritorije i onda nastaviš da živiš i praviš se kao da ti nije ništa i kao da je sve normalno.
i naravno čekaš priliku da povratiš, ako se ukaže prilika. U poslednje vreme primećujemo pravu ekspanziju analitičara, ali u onoj prvoj postavi su već godinama sem vas, naravno, i Slobodan Antonić, Dejan Vuk Stanković, Zoran Stojiljković, Gorčin Stojanović. Pa, jel znaju oni nešto ili samo palamude? Reci slobodno, ne gledaj vas. Da, da. Znate, snima se, ja verujem se sve snima, tako da... Znaju, dosta znaju, nisu loši. Ima ih još, naravno, Srba Branković, ne znam, Milan Nikolić, zaboravit ću sigurno nekog dobrog, Cici Milivojević i tada. Vi ste zvanično najbolji analitičar. Pa ja sam, ja bih rekao, nezvanično najteži analitičar, mada ima neki koji... A nije, Gorčin je teži od vas. Ja se nadam, mada nije pravi analitičar, ali kako god. Pa niko nije pravi analitičar, sem vas. To ste vi rekli. Hvala. Vama, analitičarima, se bavio nedavno i gospodin Vučić. Ne bih da vas plašim, ali nije dobro. Čujmo. Kakva nam je bila vlast, takvi su nam bili i analitičari. Pametuju, sole pamet, a nikad ništa konkretno. Ja ne umem tako da razgovaram. I? Šta je, Vukadinoviću? Nema analize. Kako komentarišete izjavu Vučića? Ja se slažem sa izjavom gospodina Vučića. Ne znam, možda nije dobro snimljeno da ponovim još jednom. Dakle, ja se slažem sa izjavom gospodina Vučića. Verujem da vas je čuo. Mogu još jednom ako treba. Pa, šta ja znam, naravno da to je nova misao, pomak. Obično se govorilo da je svaki narod ima vlast kako zaslužuje. Tako, to je poznato, to svi znaju. I gledalci tu sentencu. Ja sam nekako mislio da je to malo surovo prema narodu koji god kad mu kažete da ima vlast kako zaslužuje, ali dobro. A sad smo saznali da i svaka vlast ima analitičare kakve zaslužuje i ja se sad bez šale sa tim slažem, s tim što opet, imajući mu neke analitičare koje ovde nisam pomenuo, mislim to surovo prema gospodinu Vučiću i ovoj vlasti. A što se tiče ozbiljnosti, da, on stvarno, i šta je rekao konkretno, ništa konkretno, kako beše? Rekao je, mlatite praznu slamu. Ne, slano, nešto neslano, slano, šta beše, pa bolje slano nego neslano. Jedete neslana jaja, prodajete maglu. A ne, nikad ništa konkretno. Ništa konkretno da uradite, idete s televizije na televiziju. I kritikujemo vlast, ili tako? Pa prvo, nije baš velika gužva u toj kritici vlasti. Među nama rečeno, ono, pala knjiga na par slova. Ne sme se. Pa... Pak, moraju gledati od čega žive, jel tako? Da, jeste. Vi znate najbolje kako je to vama, komičarima. Drugo sam ja. Ma jasno. E, dakle, što se tiče konkretno, pa jeste, to je tačno. Analitičari nisu tako konkretni. Oni, s razliku od njih, vlast ova nije ništa konkretno obećala. Konkretno je predala Kosovo. Konkretno davi medije. Konkretno i tako još neke druge stvari. Nemamo još mnogo vremena. Isteklo nam je vreme za analizu. Hvala vam puno što ste nam došli. Ne dolazi nam često čovek koji je ušao u vic. Pa u tom smislu, da li znate šta taksista kaže Đorđu Vukadinoviću kada mu uđe u taksi? Ne, znam u životu, ne znam u vicu. RTS, B92. To je dobar vic, ali mislim da je već sa bradom malo. Dame i gospodo, ako nešto treba da vam se analizira, znate kome da se obratite. Đorđe Vukadinović. Hvala. U nastavku emisije, nikada nećete poverovati šta se desilo sa Palminim olimpijskim plamenom. Ugasio se. Nikada nećete poverovati ko nam dolazi u goste. Miloš Biković, jel sad verujete? Ali pre toga, valjda vam je jasno da... Ja nisam čovek koji pušta reklame. To od mene nikada nećete čuti. To rade kolege iz režije. Molim vas reklame. Dobro večer još jednom, haj. U jeku predizborne kampanje Dragan Marković Palma je svojeručno, a uz pomoć dizalice, zapalio olimpijski plamen u Jagodini. Obećanje da će plamen goreti dok se i poslednji Jagodinac ne zaposli, grejalo je nade svih nezaposlenih stanovnika ovog lepog olimpijskog grada na Moravi. Olimpijska baklja je ugašena, iako u Jagodini i dalje ima onih koji su bez posla. Dragan Marković Palma u telefonskom razgovoru nam je rekao da time neće da se bavi, ali i da razloga za brigu nema.
Ja mogu baklju da upalim kad god hoćete, ali gas je skup. Dođite u ponedeljak, pravi se improvizovana baklja kao u kaminu. Biće visoka 2 metra. Nakon što je Palma ugasio na izborima, odlučio je to i da ugasi olimpijski plamen. Eto vam, Jagodinci, vi ne date Palmi glas, on vama ukine olimpijski plamen. Sreća vaša, što Draga nije zlopamtilo. Ukino bi vam i onih 5 fabrika. A ni žirafe se ne biste nadgledali. Evo ide leto, hoćeš u akvapark, hoćeš Palmu. Ali, umesto kažnjavanja svojih sugrađana, Dragan Marković će, kao što smo čuli, postaviti improvizovanu baklju kao u kaminu i biće visoka 2 metra. Improvizovanu. Lepo je barem znati da sve ovo što se do sada dešavalo u Jagodini nije bila improvizacija. Dame i gospodo u publici, drage devojčice kraj malih ekrana, evo lepog iznenađenja za vas. Pravo iz Montevidea stiže nam desno krilo jugoslovenske reprezentacije, Miloš Biković! Ćao. Miloši, ćao. Zdravo. Ti si beše onaj što bije taksiste. Ne, to je ovaj voditelj. Ja sam Nevin. Tako piše u novinu. Da, mislim, pročitao sam, nisam očekivao da ćeš i sam to da pomeneš, ali... Pa da, pa tako piše u novinama, znači to je onda verovatno istina. Da li te to nervira što? Ne. Ne, počeo sam da treniram boks. To je, pretpostavljam, za potrebe predstave neke ili... Da, i za novinare, i za predstavu, da. Dakle, spojio si lepo i korisno. Jes. Dobro, nećemo to više pominjati. Ali moram da te pitam, ako bi se desilo da glumiš seksualnu scenu, što je prilično nemoguće, ko bi mogao da te dublira? Mima Karadžić. Pa, već su me poistovećivali sa njim, tako da pretpostavljam da bi to bila neka prva lopta. Dobro, neću te pitati zašto. Kad smo već kod prve lopte, evo večera smo te gledali u dalekom Montevideu, a sad si kod nas u studiju, nevjerovatno. Šta očekuješ od te prve utakmice protiv Brazila i da li bi ta neočekivana pobjeda od 2-1 mogla da nas uvede u polufinale? Pa, mi ćemo ostaviti srce na terenu. O, ne. Selektor nam je lud. Priča s golubovima. Da, to sam vidio. Ne znam. Zaista ne znam. Daćemo 110%. Selektor lud, priča s golubovima. Pa to nije daleko od realne situacije. To si ti rekao. Da. Ovaj naš je bio lud i puštaju golubove. Da. Mislim na Mihajlovića. A sada, kao i obično, dame i gospodo, vreme je za naš stalni segment. Kako si običnom? 2, 3, tica! Šerpa stil! Mlad čovek, a već istorijska ličnost. Kako si običnom? Bravo. Ako Mihalkov kaže... Nikada. Nikada. Zato nisam stavio kravatu večeras. Pa da.
U čemu je fora, jel ti toliko voliš ta neka prošla vremena ili stvarno... Zašto te nema u savremenim filmovima savremene tematike? Ajde. Ja mislim da to kad sam igrao u Stižu dolari, znaš, imao sam onu frizuru i tad su rekli nikad više. Nikad više, savremeno s ono... Znam o čemu pričaš, ali ne želim da se sećam. Čudi me, niste to u treneru bacili. No? Pa volimo samo lepe stvari. Nikita Mihalkov, kada ćemo te gledati u novom filmu Nikite Mihalkova Sunčanica? Jel da, ja se nadam u septembru. Kako si uopšte došao u film koji režira Nikita Mihalkov? Pa evo, iskreno ću ti reći, to je bilo čudo. To je stvarno bilo čudo Božije, jer prosto... Meni je Nikita Mihalkov bio omiljeni reditelj još dok sam studirao fakultet. Znači još i pre nego što sam upisao fakultet, možda ima 10 godina, kad sam ja otkrio taj njegov talent. I pre recimo 2,5 godine meni je Burazer rekao, eto sad si završio Montevideo 1 i tako dalje, trebalo bi da radiš neki dobar film. Naravno, dobro, to se sad već zna, moj brat, on je monah i on je tako da pravoslavno vrlo opredeljen i onda mi je rekao, evo, Nikita Mihalkov je pravoslavni reditelj i vrlo je kvalitetan i trebalo bi kod njega da radiš. Ja sam rekao, i kaže, piši mu pismo. Ja rekao, zašto da mu pišem pismo? Znaš ti koliko ima Rusa i ovakvih kao ja, još bolji nego što sam ja, ili talentovanijih, pošto mi učimo glumu od Rusa, oni piju vodu sa izvora. I rekao, ako je to Božja volja, to će se desiti. 6 meseci kasnije meni zvoni telefon. Kaže, da li govorite ruski za glavnu ulogu kod Nikite Mihalkova? Gospode Bože. Lepa priča baš na ovaj dan. Na vasku, da. Na ovaj dan. Svakako da je veliki uspeh glumiti u filmu Nikite Mihalkova, ali nije i zanemariti to što si postao Bosilčić umjesto Bosilčića. Tako je. Šta Mirjam misli o tome? Pa ona je pre svega tražila... Znaš koliko ga je volela? Da, baš je bila vezana, ali morali su zbog, prosto morali su da jednom da ga promene. Ne može baš u svakoj seriji da igra i onda je Mirjam insistirala to budem ja zbog ove babine frizure koje neću se odreknem. Dokle više to? Pa... Dobro. I zbog te patine, sefije koju imam, znaš što mi je ten koji polako već na sefiju uče. Moguće da će babina frizura ostati jer je prosto obožavaju mnogi tvoji fanovi sa kojima održavaš kontakt. Kako nalaziš vremena da komuniciraš sa... Nemam privatan život. Pa ne, stvarno, ja mislim da je to nešto posebno, jer ako oni meni, evo recimo ispričat ću ti jedan slučaj, 3 devojčice su u toku proteklog meseca bile na 4 moje predstave i dolazile su ponovo i ponovo u pozorište i svaki put su dolazili da se slikamo i da mi daju poklone i tako, tako da to je nešto na što sam stvarno ponosan i stvarno mislim da nije onda mnogo odvojiti neko vreme i posvetiti im neku pažnju preko Facebooka ili Twittera, odgovoriti na neko pitanje ili tako nešto. Naravno, ja ne mogu svima da odgovorim. U roku od recimo 2 sata meni stigne dosta pitanja. Ali ono što mogu, mislim da to je neka vrsta pažnje i neka vrsta razmene energije i mislim da je to mnogo važno. Najbolji prijatelj srpskih devojčica, Miloš Biković. Miloše, drago mi je što si nam došao i mislim da nije slučajno što si baš večeras tu. Naime, obojica smo sa potpuno različitih strana zamoljeni da kažemo nešto vrlo važno večeras. Pa izvoli, dajem ti reč. Da, Nađa Novaković je jedna divna devojčica. Ona ide u 3. razred, ima sve 5-ice i boluje od teške bolesti. Hitno je potrebno presađivanje matičnih ćelija, ali tako? Jeste. Neophodna je operacija i slanjem SMS-a na broj 5757 uplatit ćete 100 dinara za pomoć maloj Nađi i predlažem da svi to uradimo odmah da posle ne zaboravimo. Tako je, stavit ćemo. Postoji i Facebook stranica Pomozimo Nađi. Evo, ja ću da stavim na svoju zvaničnu Facebook stranicu. Ja ću staviti na svoju stranicu. Na svoju. Eto, danas je Uskrs, 95% Srba po analizama tvrdi da su pravoslavni, a to ajde da to danas i nekim delom pokažemo. Pravoslavni ili ne, pomozimo odmah. Dame i gospodo, Miloš Biković, dobar dečko. Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Uživajte u prazniku. Od utorka se već ponovo radi, ali neki od nas će morati na posao da idu peške.